U prošlom videu sam malo opširnije pričao o vozu duhu, ali nisam spomenuo da je voz duh pao sa mosta. Pa je moguće da je voz duh imao svoje blizance, što nije nemoguće. Postojala je lokomotiva Hugo, što se smatra da je blizanac od voza duha. Čak je i on doživeo nesreću i evo kako je to izgledalo. Samo ne znam koliko moraš biti nepažljiv da ti se ovo desi. A ovo što ćemo sada da vidimo je jako čudno. Mislite da je to čudno? Čekajte da vidite ovu animaciju. Vi ste gledali kanal Stare pruge, video sam da vam se prošli klip svideo, pa sam napravio drugi deo. Pa, aj čao.